kako se ona igra. Hajde da još jednom ponovimo pravila igre. Svako dete povlači po jednu traku. I sve su lažne i samo je jedna prava. Samo jedna traka otvara pinjatu sa slatkišima. Hajde jedan po jedan. Prvo Nina pa onda drugi. Ajde. Prvo Nina pa ja. Ajde, ti drži. Nije! Ja? Jednu samo jednu. Jako. Nije ni ta. Petar. Nije ni ta. Nikola. Bravo, Jovana je pobednik. Bravo. Bravo! O, slušajte bombone. A sada svi, zdravo Kiti! Ko nam cveće zasadi, red u bašti napravi, naša Kiti. Kiti, Kiti, ko pozove goste sve da se dobro zabave, naša Kiti. Kiti, Kiti, hajmo sada svi da kroz igru mi nove stvari učimo. Ovaj svet je super zabavan, samo budi vedar i odvažan. Svejedno da li je kiša ili sunčan dan, ona rado igra se i sa svima druži se, naša Kiti. Kiti, Kiti, crta lepe sličice, lepo boji ptičice, naša Kiti. Kiti, Kiti, hajmo sada svi da kroz igru mi, da kroz igru neke nove stvari učimo. K-I-T-T-I, zdravo Kiti! To je to. Idemo u magično kraljevstvo. Nebu pod oblake, balonom vinućemo se. Usne same se nasmeše dok prelećeš krovove. Pozdrav moj prenesi pticama kad ti mahnu krilima. Svet se ogleda u tvojim očima. Sve ispod nas malo izgleda ko tepih šuma zelena. Vetar veselo nosi baš pozdrav naš po širokom plavom putu, po širokom plavom putu napred u nepoznat svet.